Išla sam kod psihijatra. Rekli su mi da sam normalna. Maja Marinković se pravdala Kristijanu. On spomenuo Janjoša i čorbu. Maja Marinković je došla kod Kristijana Golubovića. O njenom odnosima sa Milanom Jankovićem Čorbom i Markom Janjuševićem Janjošem pa otkrila koji kompliment je dobila od Emila Kamenova. Sa cicom sam bila normalna, rekla je Maja. Šta fali ti cica? Šta ćeš ako ga ubace? Upitao je Kristijan. Misliš, pitala je Maja. Volela bi ti i cica i Jaška. Usrala si se Jašku u život, dodao je Kristijan. Usrao se sam sebi, sam je birao, nisam ga ja terala, rekla je Maja. Ma čorba je bio gotivan, a njega si cijenila jer smo te mi učili kako se ponaša, dodao je Kristijan. Meni kažu da sam totalno normalna, išla sam ja kod psihijatra, sve u najboljem redu. A muškarci ne mogu da mi odole, rekla je Maja. Tebe da neko ženi mora da bude spreman na sve, kao onaj peca, rekao je Kristijan. Najviše sam voljela Janjuša, baš mnogo, a on se tako ponašao, rekla je Maja. Meni je Bugarin top, rekla je Maja. Hoćeš i njemu brak da sjebiš, upitao je Kristijan. Rekao je da ličim na njegovu ženu, dodala je Maja.